Ua sudija! Seoski futbol, ipak je seoski futbol. Sad sam ja opet opomenuo da se ponaša da je arena futbol, nije seoski futbol. Ua sudije! Poći, da, da. Ima ovaj na Makom i prođi. Oh,
Oh,
Toma Kuruzović. Nije
56, 56, 46. Majčica, kovč. Koju posliku porati. Tako je, tako je.
Tužna pesma na sto dana. Seći ovo, molim. Hoćemo u montažu. Kako ono? Kako pucketar, ne znam. Kaj smo odvodeno, kada rodi? Samo cenzuru, bip, bip. Baci leba! Thank you.
Lakši trening. Nerviram da je bilo lako. Bravo! Bravo, Pavle! Thank you.
Fabrički izbačeno. Ne, ima taj deo. Dobar kakrema. Ne smiješ na nula. Moraš adapter da mi staviš. Ivanović, uđi u terenu. Thank you.
Znači, ja pričam sa ovim Milketom. Znači, grmi se. Pazi, nema nikog završeno, sve ispozdravlja. Ne znam u to jeste ga slobodni, a kad možiš to obremovat, post toga. Nemoj se njih biti teren, nemoj da se sekiraš jednog iza žice. Nesportski oterali na tribine, razumiješ, pomoć da napravi nešto. Svrši. Smešno. Sad ćemo ga zvati Motorola. Ajde! Thank you.
Bravo! Bravo, Dado!
treba čuti. E, ne ga očepi neko. Evo, mene da ga gasiram. Evo, mene da ga gasiram. Ne, daj da ga očepi neko, jer da si isplače da je njega mati. Ajmo, zajedno! Aj sad bez neke kazne samo. Viši ga zuvo! Evo, majke, dva napada bez kazne. Ne, sam tako se to... Čuti je ovo. Lepo je mišlo. Oblačno! Mesti mi ću sleda. Ajmo, odbrana! Oldi! Ne! Za loš pas. Akcija se zove Cvetko, nema. Vole, udri ga po rukama, vole! Ajde, treba igrati. Ajde. Ajde, treba igrati. Ne daju, alo, napad! Preden. Napad, šabac! Ajmo, Pavle! Pavle, ne igraj, jebo majke. Ja se viče Pavle. Ajde, Spesteru! Ajde, Odrana! Ajde, Odrana! Ole! A on nisi imaju u igru. Šta si mu dao? To smo mi zaradili pred 10 godina. Ništa, bravo! Ništa! Ajmo, spali! Jel meni nešto da jako te slabo čujem? Ako možda pojačaš, imam sliku, nemam ton. Bolje čekove, brate, loši. Ja ne znam šta čekaš. Već si na drugom pivu vreme. Već je vizuo. A na četvrtom se skidaš go. Da, druže. To je naš maksimum sad. Naš dometa. OFK Leš. Ako je Marinarović? Bravo, bravo! Možemo uđe jednom u na teren. Uklimo se
I to je to. Ne to. Ovi će mu kini po najuče. Pa boriš vam. Da, da, da. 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 Ajmo napad! Tako je. Sad, pojte trupu! Joooo! Da li je moguće? Dobro je, dobro je, dobro je, ajmo, ajmo, ajmo napad, bravo! Jebote sam, jebote. Ajmo napad opet, ajmo! Dobre, šampione. Tako je, bre. Bravo, bre! Bravo, Mačo! Bravo, Mačo! Kako si mi je skinuo? Bravo, Pas! Ajde sad, ajde! Ajde! Jo! Bravo, bravo, bravo! Bravo! Bravo, bravo. Ne, reći me kako se zoveš. Jel. Kule, bravo. Kaži, ajmo, ajmo, kule! Ajmo šaksa!
nikada ne da. Hvala ti, nikada podelit ćemo. Hvala ti, pogotovo. Hvala ti, jadi, kasno. Ne viće. Ne treba. Maš drugo. Ni ti nisi ovo sve što vreme radio. Slušaj, ovo je bilo u terenu, nemoj mi je kada u vas upata za polje. Služi ga, bre, u pisu! Šta, bre? Šta hoćeš, bre? Vidi ga i palet, bre! Klanjajte se, ne pričaj sa sudijom, malo! Šta ti bilo, bre? Ajmo boli, ajmo boli! Ne pričaj sa sudijom, klanjaj se, bre! Koji sport igraš, 21, evo? Srećan drugi i on onima koji lože. Napadio onaj Mirka je da. Obori Mirka da. Da, maj sam imao drva. Imao već. Ajde, Dado!
bolje od njega. Kaži mu, kaže se pati. Hajde! Ne! Dobro je, Dado! Dobro je, Dado! Znači, da sad te bacio temperaturu na stopu, ako kaži... Senki za... Senki za... Uuu, japanski. Kineski, druga. Senki za... Kada je senki? Evo sa! Batajmo! Bravo, le! Tako je. Igraš tamo? Ali si namo, bole! Dobro, Proko! Bravo, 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 bravo! Stažio! Bravo, Pajiću! Drugi! Pa možda će ga krenuti, otkud znam, je. Opljuni malo rukavice, ej! Thank you.
vidiš da je pronaći trvi. Ja da vidim donde šta je, ja bi u specijalcima bio. A bio mi je. Alo! E, sad ćemo biti lakši. Sad kad ste vi klekli, sad ćemo biti lakši. Ja sam navikao.
puno put sede treći dan slave. Prvo se ti zoveš tom silu. Ajmo!
Islamsku sivu boju, temu, želu posjeti. Kaže, kuca lepo ne radi, vidim ću i težinu onog zanđerca. Hajmo, odbrana! To nije valjda zbog mene zastavica. Zašto je Spale bacio Sako kao Dure Vujoševića na nikoga? Bacio je Sako. Pazi, pazi. Dobro je, nije ništa. Svaka čast. Nema uklizavanja. Upatila ga ti kamar. Svaka čast, svaka čast. Dobro je. Nisi više. To, stiđi! Ne znam gdje je teren, brate, ne vidim ništa. Imamo da sačekamo. Idaj!
broju 4-7. Ne, kazna je, pa nećemo je prihvatiti. Ne, mislio sam da je naša, ali ne znam, ja mislim da smo imali broj 4-7. U autu. Petrović, sve da brojaš je prvo u autu. Ma kakav šim je od 47? Ne, ne, on je bio, da. On igrao. Zdravio. E, aj, on ti. Evo se. Pošao je na trening, kaže ovaj kida, Višinić je kralj. Kaže on, ne, znam ja to, mogu se ja kada što je. Samo mu na glomu ne može što je na prikava. Ti fizika jebote, što sam dobro izgledao.
Znači, pazi, nije bitno koji je futbol. Seljaci su isti da su izbrali. Radi se. I ne samo ovo. Ne samo. Ekipa, tako nam je.
smanjili su vidljivost, ne vidim ništa. Hajde, odbrana! Ah,
Ali bez mu
Sikao me razočarenje. Nije pa.
Do it,
Da,
Thank you.
Ole, ole! Kaj si? Kaj si? Kaj si?